Pa dobro, pjeva. Čuje te li? Ko pjeva? Porodilja. Strah. Čega te strah, Patrik? Strah je moj rak crni. Bilo je momenta kad smo ga uz svoje tijelo grijali, toliko je bilo hladno. Armine, ovo su moje svetelje. Da nije bila njih, ne bi bila ni mene. Tebi je majka koja je silovana. Rodila u ratnoj bolnici. Po takvim okolnostima ostavila te. Nažalost, morao sam da vam to saopštim. Šta samo je rekao, ja nisam otac. Znam da će mi sigurno pasti susret s majkom puno teže nego s otcem, ali... Ne znam.